Ljudi, da sam teo da vas sretnem ovako zajedno, ne bi. A sasvim je slučajno, ne namešta, ja to najviše volim. U halu kad treniraju neke drugi ne ulazim, apsolutno. U halu ulazim samo kad igraju rukometašice. Sa tobom sam, Darko, dogovorio 6:15 za čampu. Nisam je očekivao, mislio sam tamo da ću iz prikrajka da je prevarim, da uzem neku izjavu. Dobro, ti dobro došao. A ti se, sunce moje, dobro vratila u pirotski rukomet. Hvala puno. Ovaj tvoj osmeh mi sve govori. Ajde, prvo damu. Naravno. A mi pričamo, ne? Ja se... za sliku. Ti si bar čitala. Čampa, stalno se... Kad sam te video na tribinama, meni je bilo jasno da nešto mora da se dogodi. Da ovo što je bilo mora da svojim putem polako ide uz zahvalnost. Ali ti... tvoje znanje, tvoje ime i prezime mnogo znače ovom gradu i ovom rukometu. Kad preseče i reče vraćam se? Pa presekli smo, evo sad preko leta, presno sa trenerom, našli smo se, kao što kažete, sve je slučajno ispalo, sve nam se pogodilo, namestilo se i mi smo dogovorili da probamo zajedno, da krenemo u neku priču, da vratimo rukomet gde je bio nekada i nadamo se da ćemo da uspemo u tome. Naravno, lagano, da vratimo decu. Odavde počinjemo. Darko, da si našao bolji stub, evo pogledaj. Ona je stub svakako i u igri i ovako po konstituciji. Dakle, ovo je tim koji treba pobeđuje dalje. Pa to je, ja kažem, ja uvek sam dolazio u ekipi koja je pobednička i nadam se da ću takav tu tradiciju i da nastavimo. Generalno, Čampu znam još iz Naise, znam je mnogo ranije. Ja je znam kao dete. Vi je znate mnogo duže, kažem, mimo Čampe, ovde, kažem, još neki igračice znam, čak sam i Jovanu trenirao pre nekih 15 godina, Ivanu Ćirić isto, znači dugo godina, kažem, pogotovo što su one tu, taj oslonac, ali pre svega Čampa je i, da kažem, ime Pirota i stvarno mi je čast da budem u klubu i da se zajedno sa njom borimo, da neke naše zajedničke vizije ostvarimo, kažem, neke snove koje sam maltene sanjao u nedelji, razumeš, da to jednog dana stvarno se ostvari. Znate gde ste došli? Vi ste došli u njivu koja je, Piroćanci kažu, zaprložena. Njiva koja je sva u korovu. Kad krenete, njiva koja daje, njiva koja rađa, ali njiva koja je poslednje godina ostala sva u korovu. Prema tome, krenite polako da je čistite. Hoćemo. Nije bilo baš to da je to toliko strašno, ali da probamo da bude bolje. Koliko možemo, da probamo. Sa tvoje strane, samo da vidim, Čampa će imati, ja nju vidim i kao broj jedan u klubu. Ja vidim, to je moje, neko na osnovu iskustva koje imam. Broj jedan u klubu, da li direktor, da li predsednik, da li sportski direktor. Dobro, make naše dete, tu je. Igraće, naravno. Nešao ja dve godine, imam pauzu. Nisam hvatila na to. Pa nisam dve godine, evo sad sam zbog trenera sam tu, naravno, i zbog dece, da budem tu igri kad su teže utakmice, malo da igram. Nisam ja sad u formi posle. Polako. Polako, da, zato što kažem. Još uvek možeš. Da vidim šta kaže Darko. Tika voda bre groni. Verujte, znači, iz treninga u trening, iz meseca u mesec, iz utakmicu u utakmicu, vratit će se, znači, ja kažem polako, dugo je napravila. Gde je teklo, ponovo će da teče. Naravno. Znači, to ćemo da gledamo, stvarno da iskoristimo. A to što ste rekli, što se tiče neke njene budućnosti, ja sam prvi za to. Prvo da mi pomogne, znači, i meni, i ekipi, i svima, da polako neki cilj koji smo zacrtili ostvarimo, pa ćemo onda da vidimo, razumeš, nešto smo i pričali, ona stvarno zasluže mesto u, da kažem, u klubu. Pa ali mislim da će da, to to nećemo mi da određujemo. Nećemo mi, ali kažem, idemo korak po korak. Naš cilj je sad trenutno da ovo prvenstvo dovedemo do kraja. Ja sam malo hteo da produžim ovu ligu, da odigramo jedno dve sezone, ali mislim da ćemo tu drugu sezonu da igramo u višem rangu. Sigurno, šta je bitno, to i Čampa zna. Prvi tim je
Lokomotiva, prvi tim Vuča klub, prvi tim je marketing, prvi tim je ono što deci skreće pažnju. Deca su otišla u neke druge sportove. Treba ih vratiti u ovaj predivni sport, jer to će takođe da bude značajno. Uz naravno ono što ja sam tu skeptičan, treba neko da ih uči. Prvo, krećete u škole, čuo sam. Pa to što sam rekli, to je naša priča, zato sam i ja tu prvenstveno zbog dece. Krenut ćemo sa školama, da vidimo, da ih skupimo, da zato nam i treba i trener, da tu imamo da vidi kako se radi, da pravimo neki uspeh, da dođu deca da vide šta je rukomet, da krenemo. Ja sebi dozvoljavam pravo da kao znam rukomet. Znam porodično, znam i kako treba ispružiti ruku da se šutira, znam kako se ide na korak, znam kako treba da se kreće pivot i tako dalje i tako dalje. Ovde mnogo toga nije bilo. Talentovana deca koja nisu imala ono na kraju, vidim na jednom treningu snimak, ovaj pivot kako skače, noga je tu, ruka ovako šutira, tako da treba krenuti od A, da tako kažem. Pa ja sam jednom prilikom vama rekao, treba krenuti ispod nula. Tako je. Ali to je ono što ja mogu da kažem, malo smo što se tiče i pripremnog perioda zakasnili. Mi, ja mislim da smo krenuli 12. avgusta, ako ne grešim. Ja do duše mogu da kažem isto da nisam planirao uopšte više rukometom da se bavim, pa sam umeđu pre par meseci bio i uplatio i letovanje i onda sam tu napravio pauzu nekih 10 dana, ali posle kad sam se vratio stvarno razmišljajući gledamo da maksimalno posvetimo pažnju svim igračicama, pogotovo tehnički su dosta mogu da kažem slabije. Odhvatanje lopte. Pa mogu da vam kažem, prvo, najveći problem naše dece je, da kažem, evo Čampa je rekla šta imamo u planu, to ću posle da se nadovežem, najveći problem je neadekvatan kadar u samom začetku. Selekcija. Selekcija broj jedan. Tako je, selekcija, ali tu selekcija treba nam prvo masovnost, da iz te masovnosti izvučemo selekciju, jer mi ako napravimo selekciju, tu nam ne možemo mi od 5 igračica, 6, 10, 20, nego moramo, znači kao što smo pričali, ja mislim već čak sutra ćemo već polako da neke kockice sklapamo, da polako dopise šaljemo osnovnim školama. Ne ja gubite mislim, vreme, evo iskoristite i ovu priliku. Naravno, znači mislim da ima 4 osnovne škole u Pirotu. Ajde ovako ovo svetlo malo smetlo. 4 osnovne škole u Pirotu gde planiramo da napravimo, prvo naravno moramo sa direktorom škole da porazgovaramo, da li su uopšte da kažem, spremni na tu saradnju, da li je to, da li će to biti obostrana saradnja, ne znam da li će da nam, što kaže Čampa, izađu u susret, jer će biti dobro njima i dobro nama, jer ćemo gledati prvo, da napravimo tu neku selekciju i sekciju u njihovoj školi, gde ćemo mi da vidimo da nađemo adekvatne trenere koji će to da pokrivu i da rade. Naravno, oni će da se spremaju za školska prvenstva. More kad krenu njima školska prvenstva rukometna. Kao što je nekad bilo, ja kažem, eto, ja ne pamtim ovde, ali pamtim u Nišu, Rovče su bile stvarno, tih osnovnih škola je bilo stvarno dosta i kvalitetan rukomet i mi smo čak neki igrače i igračice iz Rovče, znači na tim školskim prvenstvima gledali i preključili Darko, u naše školske ekipe su osvajale prvo mesta na finalima republičkih igara školskih. Tako da ponavljamo ono. Ja se sjećam kad smo bili osnovna škola, kad smo išli tamo, mislim, bio Zrenjanin negde, republičko takmičenje, tamo smo bili nekada. Da. Darko, šta je problem? Problem je sveukupna organizacija rukometa u Srbiji, ženskog rukometa. Evo sad odustala još jedna ekipa. Prvenstvo sa 6-7 ekipa, to je... Pa 7 ekipa, evo još da kažem, moj matični klub, što me to stvarno začudeno na ISA je odustala od takmičenja. Evo ja sam 17 godina bio tamo. Mislim da je Beli bio u klubu, on prvi to ne bi dozvolio, jer ta deca, sad druga ekipa, nemaju ni jednu moguću utakmicu, sem da kažem te lige mlađih kategorija. Vi ste išli u Bugarsku da bi igrali. Pa mi smo čak išli u Bugarsku i najiskrenije, evo Čampa zna, znači ja hoću da nađem ekipu koja će da dođe ovde, ali nažalost
niko zbog tih financija, znači, ne može, svi, ajde dođite vi, meni je nezgodno, znači, zbog ekipe, kaže, ajde dođite radnim danom. Pola ekipe mi malo te idu u školu ili rade. I onda mi je nezgodno malo, znači, da tu napravimo tu neku saradnju. Ali o tom potom, znači, sljedeće nedelje kreće prvenstvo, mi smo slobodni odmah prvo kolo, drugo kolo igramo sa Vlasotincem ovde, pa Bože zdravlje, znači krećemo polako korak po korak. Da se ne ljute drugi ovi gradovi mali. Kad vidim jedno vreme Bela Palanka, pa Vlastince, pa ne znam, tamo Prokuplje napravilo bilo ekipu. Amana, mi gde smo? Čampa, ne dozvoli to više, molim te. Trudimo se. Trudimo se, krećemo sad i trudimo se. Jel hoće deca da te slušaju? Hoće. Jer te gledaju, kako se ono kaže, u vr oči. Jesu. Darko, baš mi je drago, Šampa, evo ti ruka. Ne mogu sad da uđem u halu, ali ćemo se vidimo na utakmicama. Tu sam prvi. Zdravlje. Srećno, sve najbolje. Hvala i vama.